Vi ste dugo u futbolu. Znate kakve su muke da mali klubovi se održavaju i ovakva pomoć sigurno dobro dođe. Nije prvi put. Do sada je okružni savez ili u Pirotu gradska uprava, a evo sada fudbalski savez vam pomaže. Pa najpre da se zahvalim fudbalskom savezu na pomoć koja nam je dobro došla u ovim teškim trenucima, ali ja sam uvek objektivan, uvek zahvalan čovjek, igrao sam fudbal, trener sam i predsjednik fudbalskog kluba Željuše. Mi sa finansijske strane i sa strane opreme smo potkovani, izuzetno dobru ekipu imamo, bili smo u konkurenciji za prvo mesto i ulazak u veći rang takmičenja, ali s obzirom na koronu situaciju mi nismo mogli da uđemo u zonu. Nadaćemo se da možemo to da osvojimo iduće godine. Izuzetno dobru i mladu ekipu imamo. Imamo dosta opreme, dosta lopti, imamo dobru finansijsku situaciju u klubu jer nam lokalna samouprava Dimitrova pomaže izuzetnom. Imamo izuzetnu dobru saradnju, tako da ovom prilikom mogu da se zahvalim i ovu malu pomoć što smo dobili, da nam je dobro došlo.